British Council, međunarodna organizacija iz Velike Britanije koja se bavi obrazovanjem i građenjem veze između različitih kultura i projektima iz umetnosti, nauke, sporta, društvenog razvoja i engleskog jezika, u saradnji sa Kancelarijom za mlade opštine Stara Pazova i Udruženjem škola stranih jezika u Srbiji, uključila je na kurs engleskog za informacijne tehnologije 40 polaznika iz Staropazovačke opštine. 12 polaznika pohađa časove vikendom u Beloj zgradi u Staroj Pazovi, a ostali kurs pohađaju preko interneta. Ministarstvo omladine sporta i British Council inače sarađuju na mnogim projektima koji imaju za cilj da se podigne kapacitet kancelarija za mlade. Mi smo deo sad ovog projekta koji se tiče poboljšanja međunarodne saradnje. E sad šta to znači? Znači da bi bilo dobro da same kancelarije za mlade se bolje udruže sa drugim kancelarijama iz drugih zemalja, kao i da mladi ljudi iskoriste sve one mogućnosti koje imaju van naše zemlje, a tu se pre svega misli na umrežavanje, na usavršavanje i razmenu. Tako da ono što je neophodno da bi se to uradilo jeste dobro poznavanje engleskog jezika, te i cilj ovog besplatnog kursa koji se organizuje da se unapredi znanje engleskog jezika, znači sem onih standardnih stvari koje se tiču gramatike, izgovora, postoji jedan deo na kome se insistira, to su izrazi zapravo, izrazi više tehničke prirode koji se tiču IT-a, informacijskih tehnologija. Prema rečima Nadežde Hadrik, koordinatorke Kancelarije za mlade, gledano po opštinama, na inicijativu British Council najviše se odazvalo zainteresovanih iz Staropazovačke opštine. 40 mladih ljudi koji pohađaju ovaj kurs prijavilo se na poziv Kancelarije za mlade i dobro uradilo test iz engleskog jezika. Ja sam Blanka Višić i krenula sam na ovaj kurs da bih unapredila svoje znanje jer bavim se matematikom i programiranjem, tako da svako mislim da će mi dobro doći u nekom daljem radu. Moje ime je Dragana Škarić, ja sam iz Nove Pazove, a ovaj kurs sam dobila i jako sam srećna zbog toga, zato što smatram da, pored eto što ćemo naučiti engleski, dosta ćemo obnoviti neko naše znanje o kompjuterima i sve to nekako povezati u neku kompaktnu celinu. Svakako kompjuteri i engleski danas za zaposlenje, za bilo šta su nam neophodni. Mislim da će jako koristiti. Predavači su jako dobri, jako dobra saradnja i grupa, uopšte zajednica. I baš smo zahvalni što nam je Kancelarija za mlade pružila priliku nama koji nismo toliko aktivni da se angažujemo i da pokažemo da i možemo nešto da doprinesemo. Čime se ti baviš? Ja sam student političkih nauka, socijalni rad i socijalna politika, Beograd 4. godina. Moje ime je Svetlana Ljuština, iz Stare Pazove sam, studiram ekonomiju u Beogradu, 4. sam godina i ovaj kurs će mi pomoći da unapredim svoje znanje engleskog koje je na nekom srednjem nivou, nadam se za sada. Takođe, nadam se da ću naučiti dosta i računarima koji su danas nezaobilazni, dakle u svakom poslu, u životu. Ja sam Maja Krajinović, ovaj kurs, drago mi je što sam uspela da upadnem u ovu grupu od 12 učenika. Ja studiram ekonomiju i ovaj kurs će mi pomoći da poboljšam svoj engleski koji nije baš najbolji, osrednji, ali nadam se da ću ga usavršiti sada i naučit ću dosta i o kompjuterima, pošto je to neophodno za današnjem svetu. Besplatan kurs engleskog u organizaciji British Council, Udruženja škola za strane jezike i Kancelarije za mlade trajaće do kraja marta.